Svako od tih klubova ima jednu specifičnu priču i dobro je to što svako radi sa različitim starosnim populacijama. Pa, tako da će isto prilike imati deca najmlađeg uzrasta da uđu i na tatami, i na akrobatsku stazu i da prođu neki poligon i deca predškolskog, mlađeg školskog, starijoškolskog uzrasta, omladina i stari građani našeg grada, gde će uz program Zumbe koji sprovodi kickboks klub Crna Kobra i elemente crossfita koje sprovodi atletski klub Pirot na čelu sa Predragom Krstovićem proći neke značajne bazične vežbe koje koliko zainteresuo, naravno, tu je karate klub Proleter gde će naša koleginica Miroslava Đorđević biti ispred njihove sportske radionice i bit će jako interesantno. Na našem štandu će takođe biti treneri Slobodan Stefanović, Marko Anđelković, ja, dvoje mladih kolega, studenta DIF-a. Na samom početku je zamišljeno da to bude jedno frontalno vežbanje za sve kroz neku muzičku tačku gde ćemo imati frontalnog demonstratora Gorana Krstića i gde ćemo se svi zajedno zagrejati i napraviti uvod za fizičko vežbanje.